To je jako važno jer mi pretendujemo da proizvodimo zdravu hranu. Peto, dosta mi je više filmova u kojima nas prikazuju kao zlikovce, kao poluprimitivne. Napravi jednom film koji će pokazati kakvi mi zaista jesmo. Kao što... Vaš gubitak se ne može ničim meriti. Ja nisam majka. I ne mogu ni da pretpostavim kako se osjećam. Ali treba da budete ponosni. I svi vi koji ste ovde, vi treba da budete primjer ovim mladima koji marširaju po ulicama Beograda kako se voli sve. Danas sam slučajno prošla pored te povorke. I ja volim kada mladi govore o tome kakvi su njihovi stavovi. Ali samo jedan normalan plakat, vidim, nećemo da budemo jeftina radna snaga i to je jedino za što oni treba da se izbore. Da sutra kada završe fakultete i škole mogu da dobiju posao, mogu da žive od svoje plate, da ne zavise ni od jednog partijskog činovnika niti bilo čega od drugoga, nego od svog znanja i svoje pameti. Mi možemo to da uradimo. Na Košarama je poginulo mnogo momaka, ali su oni primer kako se voli svoja zemlja. Nije greh biti patriota, nije greh voliti svoju zemlju, naprotiv, to je privilegija. Još jednom klanjam se svemu što ste uradili na Košarama i hvala vam.